Mi se ne poznajemo. Pa dobar dan, kako ste? Ste mi dobro? Pa ako ćete dođete, ne morate stojiti tu, ne jedam ja, ja sam dobar domaćin. Žena mi je malo, spava sad pa mogu da. Ženo! Ovdje uđite u naš skromni dom. Evo, umesio sam vam i kolače, sok vas čeka do duše. Malo sam popio iz jedne čaše, malo iz druge čaše, ali snađite se nekako. I ovdje se stvara ta magija, znaš, ti hitovi, ovo ono, ja tu sedne malo kao ovako. Ovako ispredno, ne mogu sad. I vidiš, otprilike ja tu pravim neku muziku. Pičemo dalje da vidimo sobicu u kojoj se nalazi moja žena, samo polako, budi fin. Kultura mnogo je stroga, mnogo, da ti ne pričam. Masnice se kriju ispod ove crne majice, to neću da ti pogre. O, čao ženo, kako si? Zdravo. Rekao mi je da ne smem da izlazim iz komedije. Šalim se, to je jedan dobrišan, najveći na svetu, najbolja žena na svetu, evo majke. Nešto je moja, ali je najbolja. Mislim, pravo da vam kažem, iskreno da vam kažem, ja sam gladan, ne znam da li ste vi gladni. Ovo, pa jedno čekam da ugasimo to da možemo klopom. Evo, baci pogled, slobodno. I pogledaj ti ove, pogledaj ti kakve ja driblinge u stvari imam, brate. Ja sam ti jedan veliki majstor. Jer sad si me baš uhvatio kad mi je oduzeo loptu, znaš. Neće me danas, majke. I dragi moji, šta da vam kažem, lepo ste se ugostili, naklopali, stomačići su porasli, pa se vidimo drugom prilikom kad nas bude troje, a to ćete prvi saznati. Ćao! Ćao.